danas 19:33 klađa sa Šoletom, da. Danas jedan lep dan u Beogradu, malo prohladan, ali vedar, da kažemo sunčan, i to je to. Bio je dobar dan što se naših današnjih aktivnosti vezano za protest i za protestnu šetnju vezano za 17. dan pogroma nad Srbima na Kosovu. Da, oko pola hiljade ili da kažemo više stotina ili kako god građana, mladih uglavnom, okupilo se danas u 17 časova na trgu i tu je održan jedan protest povodom svih dešavanja vezano za pogrom Srba na Kosovu, za rušenje naših svetinja, manastira, za naravno uništenje imovine naše braće Srbije sa Kosova i naravno ujedno protest protiv svega ovog što se dešava u Srbiji. Bilo je više govornika i moja malenko se našla tu da nešto kaže, naravno u vaše ime, u ime Radija Reciklaže. Mi smo bili i medijski pokrovitelj ovog protesta, suorganizator i tako dalje i tako dalje. Da, rekli smo im šta smo imali da im kažemo, bilo je govora, naravno, obratili se Damjan Knežević ispred Rodoljubive omladine, ja sam se obratio ispred Radija Reciklaže, obratio se Mladen Obradović, obratio se Mnah Antonije i onako, eto, svi zajedno smo rekli šta smo rekli, a posle toga smo u jednoj šetnji, znači, prošetali do Skupštine, tamo se zviča i svim onim slikama Srba. Možda nas i u šetnji se malo zagubilo, ali ni otprilike koliko stotina ljudi uz pesme o Kosovu, uz pesme o Gračanici, uz povike, tako, skandiranje Rusija, Srbija, ne treba nam Unija i tako dalje i tako dalje. Došli smo tamo u pratnji policijskih snaga, naravno. Tamo su nas čekale dodatne policijske snage i tamo ispred Skupštine skupu se obratila majka Lozanka, majka poginulog vojnika. I onda je šetnja nastavljena ka hramu Svetog Save, gde učesnici žele da upale sveće postradalim vojnicima, postradalim policajcima, postradalom srpskom narodu na Kosovu. Da. Naravno, mi smo očekivali da će tamo u 18 časova u Skupštini da bude prisutan i Charles, princ Charles. Međutim, oni su to vešto izbegli tek po povratku sa šetnje, odnosno ja sam išao do Skupštine, morao sam da se vratim malo ka radiju. Shvatio sam da u stvari on nije bio u zgradi Skupštine, iako ispred Skupštine je bilo puno ljudi, tamo su popaljena sva moguća svetla. Naravno, u svečanoj atmosferi sa srpskom zastavom na ulazu i tako dalje, sa vrata Skupštine su nas slikali raznorazni reporteri, blicalo je to, ne znam već ko je to tamo bio, neko ko je trebao valjda da dočeka princa i Vučića zajedno, pa da ih slika tamo. Međutim, u povratku vamo preko Terazija, prelazi nisu mogli da se prelaze, bez obzira da li je zeleno svetlo. Ja sam tu nekde radije, negde od prilike iznad hotela Moskve, a zatim pošao vamo prema Česmi i sreo kolonu. Sreo kolonu, ja sam brojao 21 vozilo. 21 vozilo u pratnji Vučića i princa Charlesa, koji verovatno sa ručka ili večere iz Kadarlije, pretpostavljam. Ili kako se zove ovaj restoran? Kako? Da, neki restoran ovde u Kostojanskog parka koji služi piletinu. Ja mislim da je to engleski ili američki. Da. Restoran, uglavnom iz tog negde pravca, 21 vozilo, znači i policijskih vozila, i službenih vozila, i blindiranih vozila, i džipova, i kombija, i hitne pomoći, i svega onako, đuture zajedno.
Terazijama je propratilo princa Charlesa do Narodne srpske skupštine. Odakle smo mi već otišli, je tako? Da. I to je to vezano za ovo danas. Ja sam puno tu potrošio vremena i energije, naravno, trebalo je sve to izorganizovati, trebalo je to sve dovesti u red i tako dalje. Ali u principu to je to. Skupilo se oko 500 građana, 500 građana, kako god će, više stotina građana. Mi smo im se obratili na način kako smo to najbolje umeli. Mogli, to će se večera i sutra na Srbinfo, na KM novinama, na Vaseljenskoj i tako dalje, bar one koje sam ja primetio da su bili prisutni, da pronađete i da vidite, da. Što se tiče današnjeg dana, danas je u naš radio došla po dogovoru na sastanak sa mnom gospođa Mila Alečković, po priču gde je problem gospođa na radiju goste, naravno, ako i vas to zanima. Ali evo jedne uvodne priče pre nego što ona dođe na naš radio. U subotu u 20:30, Kopus KC1, gospođa Mila Alečković vodi i uređuje emisiju zvanu Pariz, Beograd, Moskva. Pa propratite tu emisiju pa ćete vidjeti otprilike šta je ideja i kako će ona organizovati i voditi. Pa eto, ako vam to bude bilo zanimljivo i ako mi u toku nedelje budete potvrdili njen dolazak, ona će se rado odazvati i doći na naš radio. Da. Ja nisam uspeo da dođem ovih dana do telefona nekih ljudi. Obećano mi je da ću ih dobiti, međutim nisam uspeo da dobijem, ali ću svakako insistirati da dođe gospodin Boka na naš radio. Mladena sam vidio večeras Obradović, on je bio skoro, tako da nema potrebe da nam dolazi skoro. Eto, eventualno u toku izborne kampanje da vidimo šta čovjek možda ima novo da kaže i tako dalje i tako dalje. To je znači otprilike današnje aktivnosti vaše redakcije, redakcije Radija Reciklaže, i to je to. A što se tiče vas, dragi moji prijatelji, moram sa vama da porazgovaram večeras zaista ozbiljno. Ja moram da vam kažem da smo mi u toku ovog meseca prikupili para, da smo se zaglavili na pola, ni tamo ni vamo. Tako da, eto, ja moram da vas molim, jer jednostavno, ako vi osjećate potrebu da imate ovaj radio i ako osjećate potrebu da ovaj radio postoji, ja vas molim da pomognete da ovaj radio može da opstane. Da. Ja pokušavam da ovaj radio ostane nezavisan, da ovaj radio ostane narodni, da ne dozvolim nikome da ima uticaj ovaj radio, i no, to je to vaš radio, narodni radio. Ali ako vi, ja znam da ne mogu svi, ali s obzirom na slušanost koju imamo i na broj koliko vas prati ovaj radio, ako pomognete ovaj radio, on će i dalje biti nezavistan i ostaće narodni radio i slobodan radio i tako dalje i tako dalje. Znate sami da izborna kampanja počinje, mnoge političke stranke pokret imaju interes da imaju jedan ovakav medij, da na njemu mogu da se obraćaju, naravno rade političku kampanju, da na njemu predstavljaju svoje programe. Ali naravno, ja se trudim i borim da od nikoga ne uzmem ništa, da ostanem samostalan, da ostanem neutralan, da ostanem sa svojim narodom. I zato molim vas, svoj narod, vi znate da sam uvijek bio iskren prema vama, da mi pomogne. Pomozite mi da opstanemo, naravno i to je to. To je to da bi ovaj radio mogao da ostane ovakav kakav je bio do sada. Šta da vam drugo kažem? Tu smo negde na pola se zaglavili. Treba još malo, naravno, interesantno je to da ljudi koji su prošli mesec donirali ovaj radio, su donirali i ovaj, što se tiče naših slušalaca, što se tiče dijaspore,
Imali smo manje donacija nego prošli mesec i to je to. U stvari imali smo dve donacije, jednu od 40 kanadskih dolara od našeg Nenada, također slušalca koji prošli mesec to plati. Što se tiče, ponavlja se priča, ljudi koji su i prošli mesec radio odavde iz Srbije, pomogli su ga i sad, u otprilike isti ljudi. I sad nemamo tu malo bolju pomoć od dijaspore ovog meseca, ispalo je da smo se zaglavili. Pa vas zato molim, apelujem na vas, pomozite mi da preživimo, da ostanemo ovakvi kakvi jesmo. Slušao vas na Skype-u. Halo, dobro večer. Halo. Jel imamo slušalca? Halo? Čujemo ove zvuke pokušaja uspostavljanje veze, ali nemamo vezu. Ništa. Ništa, evo, dok mi uspostavimo vezu, vi poslušajte malo dobre muzike. Da, evo, pauza je prošla, nastavljamo. Ja bih pozvao slušalca koji je malo pre pokušao Skype-om. Kako se zove? Nebojša Stojevski, da pokuša ponovo da nas dobije. Zaista smo pokušali dva puta i dospod vezu. Pa eto, ako nas sluša, nek se javi. Da ne misli da mi nismo želeli da smo odbili njegov poziv, nego jednostavno nismo uspeli da uspostavimo tu vezu. Da. Telefon znate, 2628093, naravno, Skype adresu znate, radio.reciklaža1 i to je to. I dok mi pokušavamo da vratimo Srbiju u normalno stanje, dok pokušavamo da utičemo na javnost, naravno i na vlast. Halo, dobro večer. Dobro večer. Poštovanje. Mare ovde. Dobro. Šole. Molim. Nisam ništa čuo o ovome, kako se zove, o protestu. Slabo nešto pišu, ne znam, nisam se informisao. Znaš ti nešto, si bio na protestu? Naravno da sam bio. Ne samo da sam bio, nego smo Radio Reciklaža i medijski sponsor i organizator tog protesta. Da. Naravno sam bio. Izvini, ja sam se malo proključio. Dobro, ja sam imao tu čast, moja malenkost, da nešto u vaše ime tamo kaže i ja sam to rekao. Tamo su bile KM novine, bio je portal Vaseljenska i bio je portal Srbininfo. Pa Srbininfo ima nešto, ali slabo. Pa dobro, ali oni su tek, znaš kako, to je počelo u 17:30, tako da eto. Da, pa dobro, da uopšte ima to, niko na drugom mestu i nema, možda Vaseljensko nisam gledao. Da, nema, to niko neće to da obelodani, ni televiziju, ni pa Pravda je ranije to puštala. Pa misliš na portal Pravdu? Pa elektronske novine. Pa da, pa verovatno će tu nešto ako su bili prisutni. Pa jedino oni, mislim, od svih puštaju, od ovih kurir. Pa i Vaseljenska isto, znaš. Da, pratim Vaseljensku obavezno. E, Vaseljenska isto bila prisutna sa svojim novinarem. Tako da verovatno će to, tako treba ljudima malo da srede taj materijal dok pošalju redakcije, dok redakcija to objavi i tako. Mada i Srbininfo ponekad pusti neku lepu stvar, mislim, tako. A Srbininfo obično ima običaj da pusti. Mada i Vaseljensko u poslednje vreme dosta je kasnila sa vestima. Pa obarali su je više puta, znaš. Da, oko onog protesta. Tako je, i tako isto i sad i u vezi ovog protesta će da obore i tako. Pa i Srbininfo su oborili onda vezano za onaj anti-NATO protest. Tako da kad sve sabereš, ti ljudi se bore grčevito, naravno, kao i mi na ovom radiju da opstanemo. Evo, ja vam uopšte nisam pričao, nisam hteo da vas maram. Subotu na nedelju noć su nas bukvalno oborili na serveru. Nismo imali ni streamove, ni ama ništa. Pa smo morali sve iznova i tako dalje. Cela nedelja mi je prošla u tom. Naravno, ljudi, oni ne dozvoljavaju ni elektronskim medijima, ni portalima, ni bilo kome da nešto kaže. I to je to. Da. Interesuje me koliko je bilo naroda. Oko pola hiljade. Koliko? Oko pola hiljade. Pa nije mnogo bilo. Pa nije, ali opet dosta.
Hvala Bogu. Da, opet dosta. Biće. Dobro, brate, izvini. Ništa, ništa. Svako slučaju, prati, slušaj, to je to. Slušam, slušam. Živeo, da. Sve najbolje, Bogom. Skype. Otišao nam slušalac sa Skype-a. Listi slušalac. A zašto je tako nestrpljiv? Aj, probaj ti njega da pozoveš. Ponovo, da vidimo da li ćemo uspeti mi. Evo, treći put pokušavamo sa Nebojšom Stojovskim, koji je bio na protestu, vidio sam ga, pozdravili smo se. Pa verovatno on tamo iz publike ima neki možda interesantan, da kažemo, izveštaj sa tog protesta. Da li možemo da ga... Hoće da biti sve u redu? Da. Dobro, dok moj tonac pokušava da uspostavi ovu vezu, ja ću opet da vas obavestim. Znači, Mila Alečković, Kopernikus, KCN 1, subota, 20:30, emisija Pariz, Beograd, Moskva. Da. Nije Berlin, Beograd, nije Pariz, Berlin, Moskva, nego je Pariz, Beograd, Moskva, da. Pa ćemo vidjeti šta Mila Alečković ima da kaže. Ja sam je malo pitao vezano za Popovića, interesantno možda za vas. Ona smatra da je to sve u redu, da je Popović praktično iskoristio priliku da se nađe u srpskoj vlasti da bi jednostavno mogao da ojača te neke odnose između Rusije i Srbije. Sad, mislim, to je to. Tako je to sa njene strane objašnjeno. Da on tamo radi, da on tamo ima puno razloga da uradi to što je uradio. Da pokuša, i ona smatra da ovi izbori neće, rezultati ovih izbora neće dugo trajati, da će najkasnije godinu dana posle tih izbora ovde ponovo da se raspišu izbori. Posle ovih izbora, da. A što se tiče ruskih medija, Mila smatra da će prvo Republika Srpska dobiti ruski mediji, a onda eventualno Srbija. Da. To je njeno gledište i stav. Da. E sad, vidjet ćemo. Vreme je pred nama. Mislim da mi nemamo vremena za tu jednu godinu da dajemo bilo kome šanse. Ja mislim da to mora sada se promeni. Bar to je moje mišljenje šta mora i šta bi trebalo. A sad šta će se desiti, vidjet ćemo. Naravno, postoje još ove dalje aktivnosti. Bitno je da narod drži tu energiju i sinergiju i da se okuplja i da protestuje i da po svim pitanjima iznosi svoje stave, svoje mišljenje. Imamo 20. u Novom Sadu anti-NATO skup organizacije Zavetnika. Imamo 24. Srpska radikalna stranka, to je anti-Vučiće, protest protiv Vučićeve vlade i anti-NATO skup i anti-Haški skup i kako god okrenete, naravno, sva pitanja, pitanje svih pitanja će se tu na tom protestu pokrenuti. I naravno, onaj završni anti-NATO skup 27. od strane Zavetnika, organizacije Zavetnika, naravno da su svi pozvani, koji bi trebao da za posledicu ima jednu šetnju do televizije, da ako televiziju RTS mrzi ili je teško da dođe na trg da snimi šta narod priča, da onda mi odemo. Nismo uspostavili vezu sa Nebojšom Stojevskim, on jednostavno nije više prisutan, da. Da, tri puta već, da. Dobro, ništa, idemo 20:00, idemo malo muzike. Halo? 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 Nebojša? Halo? Da?
Halo? Halo? Ne vredi. Ne vredi, ne, evo, četvrti put pokušavamo, ne vredi, to je to, da. Evo, ja opet kažem, Nebojši, ako nas sluša, probaj da nas, ti pozoveš nas, mi pokušavamo odavde tebe, nešto tu ne ide. Pokušaj da ponovo nas pozoveš, da. Da, naravno, alo? Pa dobro, on ako uđuje, lako će on da uđe u emisiju. Samo treba da se da. Da, vrlo bitno u celoj ovoj situaciji vidjeti preostali deo građana koji su po ovom lepom danu sedjeli u restoranskim baštama, naravno bili nezainteresovani za sve ovo što se dešava u gradu, šetali i tako dalje i tako dalje. I to je ta priča, nažalost, koja prati Srbiju i srpsko društvo, dok jedan manji broj svesnih ljudi koji jednostavno uviđa gde je realan problem, koji jednostavno shvata šta je problem, koji vidi, koji je prozreo šta je problem, on pokušava da skrene pažnju javnosti na sve to što se dešava u Srbiji, a nije kako treba. Međutim, naravno, većinski narod upravo nije dovoljno zainteresovan da se pridruži toj celoj priči, nije zainteresovan i to je ono što naravno nas i dovodi u ovakvu situaciju, a to je da nas nema dovoljno. Da, da nas nema bar dovoljno u smislu da možemo brže i lakše da izvršimo bilo kakvu promenu u društvu, bilo kakvu promenu u, naravno, svesti ljudi da shvati da se nalazi u jednoj okupaciji i da shvati šta mu se dešava. Naravno, ne može svako da prepozna mantre i manipulacije, ne može svako, a naravno postoje ljudi koji nisu uopšte zainteresovani da u tom pravcu razmišljaju, jednostavno razmišljaju o svakodnevnom životu, razmišljaju eto, da neće oni biti te sreće da njih zakači nešto loše, mada nisu svesni da kad celo društvo prati jedno ovako rastakanje, jedna ovaka demolarizacija i jedna ovaka, da kažemo, gubitnička priča, jako teško da može neko kao pojedinac da bude srećan i da sam sebe usreći. Da. Naravno, nama ne preostaje ništa drugo nego da se i dalje borimo, da se i dalje trezni borimo, da i dalje vidimo i sagledavamo ono što se dešava, da protiv toga dižemo glas, da naravno uzburkavamo javnost, da pokušamo da na svaki mogući način odbranimo Srbiju, odbranimo srpski narod i jednostavno to su naše pozicije. Vlast, pored moći i pored svih poluga moći kojima raspolaže naravno i medijima, i to je sad jedna veoma bitna, čak možda i najbitnija poluga moći preko koja oni ostvaruju svoj poguban uticaj na srpski narod. Jednostavno, srpski narod ne može da vidi tu širu sliku, ne može da vidi pravo stanje društva, ne može da vidi prave posledice nepogubne politike puta ka Evropskoj uniji, puta ka NATO paktu, puta ka globalizaciji, puta ka liberalnom kapitalizmu, puta ka urušavanju sobstvene vere, tradicije, kulture, jezika, puta ka jednom totalno promašenom obrazovanju koje će naravno naslediti naša deca, putu ka ustanovljavanju jedne istorije koja nema uopšte činjenice za temelje i tako dalje i tako dalje. I naravno, naša borba je teška, ali naravno bolje je biti svestan situacije, bolje je svedočiti istinu i biti u istini i živjeti u istini, nego biti opijen njihovim lažnim obećanjima, njihovim lažnim dobronamernim zakonima, njihovim
dobronamernim pravilima igre, njihovom dobronamernom demokratijom, individualizacijom društva, gde praktično ne dobijamo taj pojedinac koji se bori za tu individualizaciju, on na kraju ne dobije ništa. On na kraju bude i on sam upropašten, jer onog momenta kad se razbije nacija, kad se razbije zajednica, kad se razbije narod, kad se segmentira na bezbroj segmenata, kad se uvale razne razdjevice, razmirice, sukobi, onda to društvo jednostavno mora da propadne. I oni ga vode ka tom putu propadanja, oni misle čak i da kontrolišu propadanje srpske države i oni će verovatno upropaštavati do momenta kada shvate da više srpski narod ne može nikad da se povrati, kada bude zapao u jedan robovski položaj iz koga nema nazad i nema vađenja, onda će verovatno javno i otvoreno promovisati svoju politiku, a to je da smo mi samo jedna kolonija, da smo mi ljudi u toj koloniji samo robovi, da je naša obaveza samo da radimo i ništa više, da radiš i da trošiš. I naravno, da radiš pa da zaradiš, u redu bi bilo. Da radiš pa da zaradiš pa da trošiš na nešto normalno, i to bi bilo u redu. Međutim, čak i ovo malo što trošimo, trošimo na nešto što uopšte ne da nema kvalitet, nego je čak i otrovno i pogubno za ljude. Danas sam s jednim prijateljem pričao o ishrani kod nas ovde u Srbiji, koja je do skoro bila takva da smo mogli da se hvalimo, da smo možda jedini u Evropi, koje ogromne kompanije, trgovinski lanci ne truju kroz hranu. Međutim, to je sve ovde tako ređi slučaj, sve više se dešava da smo u stvari ušli u te vode, da koristimo GMO proizvode, da jedemo meso koje odavno nije za ljudsku upotrebu, da jedemo pileće meso na kojima se sprovode razni eksperimenti, da jedemo truležno meso, govedinu i svinjetinu koja stiže preko okeanskim brodovima, koja je stara čak i po 10 godina, da jedemo, naravno, neispravno, ljudi, nezdravu, otrovnu hranu. Da. A naravno, sve ostale aspekte, i sami znate da sad se ne bi ponavljao i da sad ne bi ponovo pričao koji su sve aspekti uništenja srpskog naroda, šta znači simbolički davljenje ove Gračanice, šta znači simbolički odrođavanje Srbije od vere, od kulture, tradicije, istorije, od Nemanjića i tako dalje. Pa lepo je rekao Kočevar pre 2-3 godine, vi Srbi sa Svetim Savom nećete moći u Rusku uniju. Pa onda vi Srbi nećete moći, kaže Devenport, sa Kosovom u Evropsku uniju. Pa vi Srbi nećete onda na kraju moći nigde, nikakvu Evropsku uniju ako ste Srbi i tako dalje, nego mora da budete građansko društvo. Ne možete da budete država srpskog naroda, nego ćete biti građansko društvo, pa onda to građansko društvo podrazumeva ovde određene lobije koji jednostavno ovde profitiraju, rade šta hoće, imaju prednosti, podržavaju ih razni lobisti i tako dalje. I Srbija je sve manje Srbinova, da. A Srbija bi trebalo da bude Srbinova, trebalo bi da se ovde ceni i poštuje naša kultura, naša istorija, naravno da bude dominantna naša vera i sve ostalo što jedan narod ima pravo da ima kad ima svoju državu i državotvornost. Pošto gubimo te odlike državotvornosti, gubimo te odlike naroda, onda nas pretvaraju jedno stanište u jednu teritoriju na kojoj će živjeti stanovnici i na kojoj će, naravno, teritorija koja će pripadati svim stanovnicima. Pa makar oni došli iz Afganistana, Sirije, Iraka, Afrike, nije bitno, teritorija je to, da, imate pravo, da. Dobro večer. Dobroveče, Sove. Poštovanje. Kako ste? Evo, radimo. Pa ništa, nisam se uključivao, teo sam da vidim, hoće li se neko javiti. Tema razgovora je koja? Vezano Evropska unija, Prince Charles. Tema je današnji protest povodom pogroma nad Srbima 17. marta pre 12 godina, tako?
Jeste, jeste. Da, to je tema. Danas smo imali jedan skup tu u Beogradu, jednu protestnu šetnju i tako. Jeste, nažalost, ja da sam mogao, ja bi prisustvovao, ali bio sam sprečen. Inače, teo sam da kažem vezano za princ kralja Čarsa, koji je došao tu, ne znam, pravo da vam kažem koji je razlog njegove posete uopšte u regionu. I slušao sam nešto o razgovoru u Skupštini. Mislim, evo, dovoljan je podatak. Ja sam čitao knjigu Titovu kletvu od Erna Vučića i dovoljan je samo podatak da u periodu od oktobra 43. do oktobra 44. dok Tito nije došao na vlast, znači, Srbija je bombardovana, ne znam odakle da počnem, Leskovac 15 puta, Beograd jače nego Nemci i jednostavno to je doprinulo da oni dođu na vlast. Zašto to spominjem? Tu se spominje jedan anglofil, čuveni oficir, pukovnik, koji je imao ordenje, priznat je bio od strane Engleza, koji je napisao kralju Engleske tadašnjem, zašto se bombarduje Srbija koja jednostavno nikome ne smeta, koja nikome ne stoji na putu. I on je tražio pomoć od kralja Engleske, pošto je naš Petar kralj bio u srodničkim odnosima sa tim kraljem. Međutim, posle toga kralj u Beograd, grad, ili ne bi sad ulazio, je bombardovan, gde je poginuo, sad možda grešim, u Beogradu držena je misa povodom Uskrsa i gde je pisalo, znači, na bombi od 500 kilograma srećan Uskrs. Da. Znači, čovek više ne zna šta da kaže. To je takav satanski plan, tako urađeno da prosto, evo, ja sam se sad naježio dok sam to pričao. Da. A sad, evo, posle nekih 50-60 godina dolazi taj princ Charles, koga, ne znam, svojataju, ja ne znam, jer on došao na svoju teritoriju, ili ima tu jedna što se javlja, što je za kralja. Ja nemam ništa protiv, ali našega kralja, dok Petar Karađorđević drugi nije priznao, znači nije priznao svoga sina Aleksandra, niti mu ostavio išto od imovine, jer je sumnjao da je to njegov sin. Ako vi mene razumete, znači, jer vi kad gledate ponašanje tog našeg princa Aleksandra Karađorđevića, on ošte ne radi za naše srpske interese. Da. On jednostavno radi za Englesku, i šta sad, mi sad treba njima da se izminimo što su nas bombardovali. Ili možda su nas trebali malo više pobiti, pa da nema niko da bi sad mi pričali o tim temama. Da. Mislim, ja to ne razumem. Ja sam rođen 77. ali, verujte mi, to za mene je to toliko satansko da jednostavno nema reči. Da. Sad vi recite vaše mišljenje. Ostavimo da, moje mišljenje, apsolutno ste u pravu što se tiče Engleske, bombardovala nas je više puta u vreme drugog rata, naravno sa tim bombama gde je pisalo Sretan Uskrs. Što se tiče Engleske, maksimalno je uticala i u bombardovanju NATO-a na Srbijom, ona je predvodila na kraju krajeva te aktivnosti, bombardovala je Srbe u Republici Srpskoj, bombardovala je Srbe u Krajini, znači jednostavno to je to. Ratovala je protiv nas na Košarama. Engleski obaveštajci i engleski oficiri su obučavali Šiptare vezano za njihove aktivnosti i pokušaj osvajanja Kosova. To je svima jasno, to svi znaju, to je jasno kao dan, nema tu šta. I lepo je Nikola Pašić rekao, Srbi učite svoju decu da uče svoju decu da preziru Engleze. I šta sad tu ima više da nije jasno? I Draža Mihajlović je rekao da nema Nemaca, Englezi bi bili najgora nacija na svetu. Tako je. Oni su Nemci, Englezi se dopunjuju. Jeste. Da. A da dam primer vezano za Kosovo, znači da, mislim, nema tu šta da se priča. Evo, gledali smo kako su i dočekali Vučić, taj naš glavni glumac, ili ne znam, ili na primer Toma Nikolić, pa oni su se ponašali kao da nisu državnici ove države, kao da su... E su mu ljubili ruku? Pa da, još onaj počeo da priča. A jesi ti vidio kako on briše ruku kad se rukovao sa Vučićem?
Pa da. On je uzeo i briše ruku od kaput. Ovo se ruku ustrinjuje, ovo je briše ruku. Mislim. Pa da, oni su kao na neko višem stupu. Pa slušao sam ovoga vezano o protokolu kad priča kako treba. Pa oni ko da su pari sa Marsa, ko da s druge planete, a mi smo neki liliputanci i tako dalje. Ja samo mislim, da ti kažem, ja sam se malo presreo sa kolonom koja je u pratnji princa Charlesa. 21 vozilo, znači ja sam prebrojao sva vozila, 21 vozilo zaustavili su saobraćaj u centru Beograda, pešaci ne mogu da pređu pešački prelaz. Znači sve je zaustavljeno, blokirano, da bi on iz jedne kafane u Skadarliji mogao da dođe do Narodne skupštine i da tamo nešto verovatno trabunja. Ne znam šta, ali verovatno će se obratiti ovim iznarođenim narodnim poslanicima, sad ne znam kojima, kad je taj parlament raspušten. Znaš, tako. Jeste, ali sad vi meni recite, mislim, vi ste stali i znate više, šta je razlog posjete, znači, njega? On posle 38 godina dolazi, ide prvo u Zagreb, interesantno, znači, prvo je bio u Zagrebu, pa je sad bio u Beogradu, sutra ide u Novi Sad, ako ne grešim, ili je već bio, čuo sam neku rutu, pa onda ide na Kosovo. Da. A čuo sam da je u Rumuniju ima tamo neki svoj plac ili vinogradare i tako dalje. Onda on se raspituje o Svetoj Gori, pa on tamo, čuo sam, svake godine ili kako boravi po 7 dana, pa će da kao pomogne da ta Sveta Gora što je izgorila 2012. 14. sad ne bi da me drži neko zareč, treba da se obnovi. Sa mene onda priča sa našim Irinejem, koji ga pita šta da poruči tamo Srbima na Kosovu, a on njemu kaže, jednostavno vi ćete najbolje znati šta da kažete. Da. Mislim, meni to ništa nije jasno. A kome da bude jasno? I sad, stvarno, evo sad neko da gleda da dođe sa strane Japanac, on bi rekao, pa vi ste porobljena zemlja. Znači, mi se ništa ne pitamo. Da. Znači, to je znači, to mora kompletno sistem da se promeni i da dođu konačno, znači, i Srbi, ne sad što će neko reći da sam ja rasista, nego stvarno Srbi koji će da brinu o srpskim interesima. Da. I inače, ovako, ako mi imamo nekoga iz Crne Gore, ne znam, on će da radi za svoje interese. Pa ne postoje ovde srpski interesi. Ovde se čak ukrštaju i naravno bore se Englezi i Nemci za svoju dominaciju, a Srbi kao da su, ne znam, kao da su pali s kruške. Pazi, Nemci i Englezi se sukobljavaju oko svojih interesa nad Srbijom, a Srbi ne vide svoje interese u rođenoj zemlji. To je katastrofa u celoj priči. Pa zar vam to ne podsjeća malo na hazarski rečnik od Miodraga Pavića? Pa dobro, naravno da podsjeća. Što se tiče Irineja, ja sam dobio skoro jednu informaciju da su u izboru između dve obaveštajne službe ko će da štiti, on je tražio pomoć stranih obaveštajnih službi i bezbednostnih struktura da ga štite. Navodno mu je život u opasnosti, ne samo njemu, nego mnogim srpskim vladikama koji su na tom putu ekumenizma. Naravno, u izboru između Nemaca i Engleza on se odlučio, naravno, za pogrešne. Odlučio se za Englez. I to ti je Srbija. Da, da. A sad što bi rekli vezano za Kosovo, evo, ja ću samo podatak, radi se o jednoj baki 82 godine. Ne mogu sad setim kako se zove, ona ima oko 2,5 hektara šume. I sad žele da oteraju Albanci na neki način sa tog područja. I ona kaže, jednostavno, ja ne želim da napustim to područje, tu kuću, dok je god sam živa. Da. Ja sam napisao na Facebook profilu, Srbijo, ugledaj se na ovu baku. Da. Znači, ona daje primjer. A u pogromu šta reći, znači, tuga pregovema, ali je problem u tome što ovdje osim, znači, vas, radija Snaga naroda, da je onaj Miodrag Zevković pričao kontraspin, ja nisam čuo, dobro, oficijalno RTS, ali nema tu neko kajanja, mi ćemo ovo, mi ćemo ono, ništa. Jednostavno, ko da je to neki drugi narod, ko da pričamo, ne znam, o nekim Maorima ili, ne znam, nekom drugom narodu koji nema nikakve veze sa nama. Da. Da, tako da ja ne znam, ja,
Ja jedino što ovako gledajući, kako gledam geopolitički, pošto je Putin završio taj posao u Siriji, pa ako bi nekako pogledao nas, pa tu mešao prste. Inače, ja stvarno ne znam kako mi ovako razjedinjeni, podeljeni, pa evo uzmite samo ove opozicijone stranke. Imamo patriotski blok. Imamo blok koji, na primjer, evo slušao sam ovoga iz Dvera, Boška Obradovića. Da. I on je jednostavno rekao ovakvu stvar. Kaže, jeste, nas su bombardovali Nemci, Englezi, 99. Ali, kaže, mi imamo nešto da naučimo na zapadu od njih. I sad ispada, treba da se naučimo, ne znam, radu, preciznosti i tako dalje i tako dalje. I ispada da taj zapad je oličenje nekog visokog morala. Ma nema, a ovi svi na istoku, oni su izgubljeni slučajevi, a zaboravlja se. Znači, evo, daću još ovaj podatak što je jako ključan. Pa slušao sam jednoga, nije vladika, on je pričao ekumenizmu. I on je rekao vezano za, na primjer, katoličku veru, on je rekao da je to jeres. Znači, glavna crkva hrišćanska je na istoku. A ovo vezano za pape, katolicizam i tako dalje, oni su sebe proglasili da su oni nastavci Isusovog puta, znači Božje puta. Ali to je papa sam sebe proglasio. On nije dobio dozvolu da on se time bavi. I on jednostavno, da ne promijenim, 41. sve vrši taj pritisak. E sad čuo sam da je trebao papa da dođe u Srbiju, dobro, ali čeka izbore kao da prođu, pa će da vidi kao šta će da bude. Da. E sad ono što mene zanima, kad bi došao taj papa u Srbiju, koliko bi nas Srba, eto samo u Beogradu, izašlo da protestuje njegov dolazak? Pa mislim za protestovanje ne znam, ali znam koliko bi izašlo da ga pozdrave. Pa. Da. O čemu mi onda pričamo? Znači, mi prvo trebamo, evo, ko Milica Đurđević iz Zavetnika, mi prvo treba, znači, da pogledamo sebe u lice, da se osvestimo, osrbimo, da postanemo ono što smo od uvek bili, a ne, ja koliko vidim, i dalje priča, sad, ne znam ko će doći na nas, doći ko dođe, međutim, ja koliko vidim, ako bi taj DSS sa Dverima, koji pričaju da su oni to i to, puni opet sarađivali sa Zapadom. A ovamo pričamo kako nećemo Evropsku uniju, kako su oni najgore što može biti. Znači, ja ne znam šta treba da se desi ovom našem narodu, da bi mi konačno progledali i shvatili ko su nam pravi prijatelji. Dobro, mi o moramo... meni pravi prijatelji su nam samo Rusi. Ja se slažem s tobom, ali gledaj, moramo jednu stvar da razgraničimo. Šta je Evropska unija, a šta je Evropa? To su dve sasvim različite stvari. Ja nisam protiv toga da mi sarađujemo kao Srbi sa državama Evrope. Da li je to u pitanju Francuska, Nemačka, bilo koja, Švajcarska, Švedska, znači ta neka saradnja između dve zemlje apsolutno stoji. Ali, naravno, ja nisam za to da uđemo u jedan kompleks koji se zove Evropska unija i kome predsedava Brisel kao jedna evropska vlada. Ali me razumeš sada? Razumem. To je pod broj jedan. Pod broj dva, nikako nisam za saradnju sa Englezima, jer Englezi, naravno, imaju u mozgu usađeno, u genu. Oni samo mogu da doživljavaju drugu državu ne kao partnera i saradnika, nego samo kao koloniju. Znači, oni nemaju uopšte drugačiji stav u drugim zemljama, drugim nacijama, drugim narodima. Oni samo prihvataju poziciju u kojoj si ti njegova kolonija i ništa drugo. I to jeste tragično. To jeste tragično u celoj ovoj priči, zašto se Vučić posle dvogodišnjeg lizanja sa Nemcima, sa Angelom Merkel i tako dalje, odjednom praktično na određen način okrenuo ka Engleskoj. Jer sam način ove ceremonije i dolazak ovde princa, to je dolazak u stvari Engleske na jedna mala vrata u Srbiju i oni će zahtevati ovde svoje interese. Ne samo u Srbiji, uopšte na Balkanu.
njegova poseta, da, njegova poseta i Zagrebu i Srbiji i Kosovu, i to je već sporno. Šta ti imaš ako si došao u Srbiju da ideš na Kosovo? Jesi došao u Srbiju, Kosovo je Srbija, ti nemaš potrebu da ideš na Kosovo. Samim svojim naglašavanjem da će onda posjetiti Kosovo, on sami time njima daje samobitnost, daje im pravo na to da se smatraju... Da, daje im legitimitet da oni idu dobrim putem. Da, da, da. Tako da ja ne mogu da shvatim da dođe jedan Englez ovde i da ti njemu dozvoliš da posle posete Beogradu, prestonom gradu, on ode na Kosovo, ode kod tvojih neprijatelja, ode kod onih što su ti rušili hramove, koji su ti ubijali narod, koji su ti satrli groblja, koji su te jednostavno eliminisali s tog područja. Tako da ja to ne mogu da prihvatim za zdrav razum. Jednostavno to je nerazumno ponašanje srpskih vlasti i to je to. Ja to tako doživljavam, tako vidim. Da. Ništa, drago mi je da smo se čuli. Važi, važi. Slušamo se i dalje. Važi, javite se opet, javite se uvek. Da. Dobro večer, telefon. Dobro večer. Poštovanje. Takođe. Ovde je Livius iz Pančeva. Dobro večer, Pančevo. Jel možete samo da smanjite taj stream? Mogu da smanjim skroz, evo da. Sad ću da smanjim. Ja sam hteo nešto nevezano za program da vas pitam, ali evo kad ste me već uključili, da bi vas pozdravim i da vas pozdravlja moja supruga Vesna iz Pančeva, profesorka, javljala se u Snagu naroda u vašu uzbunu, se javljala. Hvala. Pa par puta, tako da hteo sam nešto ovako... nevezano za ovo, da pitam, čisto me zanima nešto. Recite. A da pitam ovako. Dobro. Zanima me, mi bismo možda pokrenuli nešto slično ovako kao vaš radio. Dobro. Pa nas zanima kako ste, se to sređuje. Šta treba da mi sem opreme imamo? Kako ćemo da imamo streaming i to? Ali imate opremu. Mi imamo opremu, ali ne znam šta sve treba. A šta imate od opreme? Pa... imamo računar, imamo miksete, mikrofone, sve što treba, ali ne znam kako sad to ide da se registruje, da li, mislim, šta treba, pa, gde da se zakupi negde nešto. Šta? Ne, morate da napravite svoj sajt. Znači, mora sajt da se napravi? Tako je, sa adresom. Dobro. E, onda, naravno, morate da napravite taj, kako da vam kažem sad, kako da vam objasnim? Pa nema, imao sam ja pre 10 godina sam imao sajt. Morate da napravite sajt, onda morate da napravite radio koji ima svoj player, onda morate da se povežete sa određenim serverom. Serverom. I onda imate svoje streamove. Platite streamove. Pa to sam hteo da vas pitam. Platite sa... PayPal naloga. Za PayPal naloga se plaća. Koliko je, koliko je to, mislim, vezano od protoka, pretpostavljam da je i cena da zavisi. Pa možete čak i besplatno, ali to besplatno vam nije sigurno. To puca često. Da. Da, onda možete, šta ja znam, do 100 korisnika, do 500 korisnika, u zavisnosti s kojim parama raspolažete. Šta ja znam, ajde kažemo da je neka od 50 do 50 eura, sad zavisi šta hoće. Da. Da. Znači, to je neka minimala, da kažem. Da, treba vam neko ko se razume u to i da vam to napravi. Pa i razumem se, ali imam i drugara koji bi koji u stvari se više razume od mene u te stvari, pa bi mogao da to sigurno da nam napravi. Znači, potrebno je da imamo sajt, potrebno nam je da napravimo radio player i potrebno je da se... Onda instalirate Winamp, da. Napravite playlistu, imate streamove i onda naravno puštate program, snimate i tako da. E pa to. Znači to je moguće. Da. E pa super. Ništa. Ništa, mi vas podržavamo, slušamo vas, želimo vam sve najbolje i šta da vam kažem, evo pozdrav od nas iz Pančeva. I... ništa, napravite radio pa se čujemo da se radimo. Hvala vam puno na ovome što ste mi rekli, da znam šta treba. Mislim, tako da je, tako da, je. Da. Ne moram da pozdravite supruga Vesnu i nek se javi i ona. Evo vam je na trenutak. Evo vam je da se čujete ponovno. Prijatno, lako da će. Lako noj. Dobro večer, Sole Vesna. Dobro večer, poštovanje, Pančevo, da. Kako ste? Pa evo, radimo, borimo se i tako to. E, jedva sam našla, slušala sam, ja sam 2 godine, to sticam okolnosti, slušala
snagu naroda i onako poprilično sam se našla tu u nekim temama, ali evo sad dokopak se i reciklaže i dopada mi se više. Više volim kad neko radi ono sa srcem, entuzijazmom, nego kad neko drugi kaže. Da. Eto to. Da. Pa ne kaže... to što možemo da pomognemo. I suprug baš kaže da eto bi mi nešto isto pokrenuli slično na neku temu, ali da on je više muzički ovako opredeljen. Pa dobro, ali... čovjek ako ima miksetu, mikrofon... Jeste, ima, on barata s tim stvarima onako. Pa nije dobro. To na nekom nivou, ali mislim tehničkom... Da. Ali nađite neku zemunicu, dobro. Jeste, da, baš tako. I mi smo tu negde u tržnom centru, onako popričali smo u centru grada, ali izdvojeni od svega. Dobro, da. I tako, eto, da vas podržimo još jedan put, da smo tu živi, dišemo i ne damo se. Važi, Vesna, važi. Eto, pozdrav Pančevcima, sve najbolje. Hvala, živjeli. Hvala lepo i pozdrav vama i sve najbolje, pa se čujemo. Važi, živjeli. Ćao, da. Doviđenja. Ćao. Da, eto, ljudi se trude, bore, eto, radio Pančevo, internet radio, da, koji kad proradi ima da nam šalje vesti iz Pančeva i naravno okoline, Banata, pa ćemo znati šta se gde dešava i to je dobro, da, mada sve manje će da se dešava, ali ajde, nema veze, da. Da, Prince Charles, 21. vozilo u pratnji, što govori o tome da je dobro došao. Samo tank nisam video, sve ostalo je bilo na raspolaganju. Naravno, ne znam čemu, ali hitna pomoć u koloni. Halo, dobro veče. Zdravo, Miladin. Gde si, Miladine? Evo. Jesi bio da mašeš Charlesu, prošao je Terazijama? Pa išao sam da ga pozdravim, lično. Da, super. Pa da. 21 vozilo, ja sam brojao kolonu, ne možeš da veruješ. Pa da. Da li je moguće to? Pa to je ceo naš opštinski odbor, SNS Novi Beograd. Ma 21 vozilo, Miladine, u pratnji, službena vozila. Znači, džipovi, Audi sa rotacijama, policijska kola sa rotacijama, hitna pomoć, kombi, puni... Pa kao da je, isto kao da je došao, kao kad je bio Medvedev ili Putin ili ono. Pa ja ne znam da su oni prave... Isto je bio, pa Medvedev kad je bio Tadić, kad je bio predsednik. Ali nisu se oni ovoliko, da kažem, sa oproštenjem onu stvar, pa se vozali svaki dan. Oni nisu ni prespavali u Beogradu. Pazi, evo ti sinoć. Sinoć Terazije, znači blokirane sa prevozom. Pa i onda je isto bilo blokirano. Ali znam, ali pazi, ovo je svakoj večeri. Ja sam sinoć stajao pola sata tu kod Moskve, nije bilo ničega, pa sam peške odišao. Ali oni, na šta šole, oni nisu ni prespavali Medvedev i Putin u Beogradu. Da. A on je prespavao, ipak je ukazao neku čast. Da, spavao kuće. A oni nisu ni prespavali, nego je Medvedev, dobro se sećam, odmah je zapalio za Ljubljanu, tamo je spavao. U Sloveniji je spavao. Jer Rusi imaju veću privrednu saradnju i bolje stoje, mislim, oni kroz lovu se gleda, znaš. Da, da. U ovom današnjem svetu i oni imaju, oni sa Slovenijom veću saradnju imaju, kako se zove, za njih je Slovenija, jako je manja, za njih je Slovenija veća nego Srbija. Jer Slovenija je deo velike Nemačke i takozvane Unije i razna trgovinska je veća. I oni, on je spavao u Ljubljani Medvedeva, ovaj je spavao ovde. Mislim da odoje jednu počast time. E to je njima, po njihovom tom, znaš, protokolu. Da, da, da. A ove nisu spavali ni jedan ni drugi. Ovo je bio, gledao je paradu i pravac Italija. Znači, nijedan nije spavao. Da, da. Nisu prespavali u Beogradu. Da. A on jeste. Inače, poseta je Hrvatskoj, Srbiji, Crnoj Gori, Kosovu i Rumuniji. Da. Jer Britanija želi da napravi, da otera Nemačku sa Balkana. Da, da, da. I ja podržavam te napore. Ja. Geostrateške. Da mi budemo deo Nemačke Evrope. Da. Ja sam protiv toga. To je moj lični stav.
a protiv njihovog uticaja. Znači, taj nemački uticaj mora da se stornira. Da. I to nije to, ako se zove, nije to sada neka politika koja će da rezultat neki prek sutra. Ali za jedno, za neki period malo duži, relativno, bi doće do stvaranja Balkanske konfederacije, jedne, kako se zove, čvršće povezanosti među balkanskih zemalja, a to Nemačkoj ne ide u prilog i Nemačka stalno postiče te ustaše i ono da na razne, pa da, oni podržavaju taj HDZ, oni podržavaju to 30 godina i 25 godina, koliko oni već podržavaju njih, te najgore ekstremiste u Hrvatskoj. I od toga je napali jedan gaf, na primjer. Njega su vodili tamo da mu pokazuju gdje su pale rakete Martićeve. Da. A to nije bilo predviđeno, kako se zove, ovim protokolom. Da. Znači, oni posle 20, koliko je prošlo godina od rata i oni posle egzodusa Srba i to, i oni dalje pokazuju to da su oni bili velike žrtve, i onda su mu pokazivali kao neke tamo filmove, šta ja znam, neki materijal, kako je kao može da bude seksualno nasilje je kao sredstvo u ratu u Srbiji upotrebljavali. Da. Eto, to su ustaše, znaš, a koja njih podržava najviše nego Nemačka. Da. To mi ne možemo da prenebegnemo. Sad ne bi ja znao baš da nađem razliku. Jer Englezi su... Ali ima razlike, Miladine, molim te, između podrške Vatikana i Nemačke. Kaka je razlika? Vatikan je, nije su svi nemci katolici. Nemačka je prevazišla nacionalnu podeljenost na davnost, pred nekoliko stotina godina, na protestante i na katolike, ali nisu svi katolici. Znači, ovaj južni deo Nemačke, Bavarska i to, najbogatiji, halo? Da. On je katolički, a gore ovi tamo prema severu Nemačke i istočna Nemačka, plus koji su protestanti. Nema tu neke, kako se zove, nema tu neke, mnogo, pola je to. Nisu oni svi katolici kao sad, na primjer, katolici kao Hrvati. Da. Ovo je Amerika, da ne govorim. Da. Nisu svi zaluđeni katolici. Ne znam se drugo nešto da kažem, vezano za Engleze, recimo. Da. Za drugi svjetski rat, što se tiče ustaša, oni su vratili ustaše u kamionima u Vajbu da ih Simo Dubajić pokoka. Nije, pustili su. Oni su ih vratili u vagonima istim sa kojima su došli. Pa dobro, a to ustaše su se doterali, presvukli i preuzeli sve ono što su preuzeli. Ipak je... Dobro, neki pa, znaš šta, to je sve bila njihova emigracija koja je pobegla iz SFRJ. Da. Uglavnom. Da. Uglavnom je to bila emigracija koja je rođena posle rata, ti teroristi. Naravno. Da, to i onaj što je podmetno bombu, kako se zove, ubio se od 20. oktobar, je bio otišao kao ekonski, kao gastarbajter u Nemačku. Da. I u Švedsku ideje otišao, koji su ubili Rolovića i to. To su bili teroristi koji su bili tamo zavrbovani, tamo obrađeni od strane BND-a i ustaške emigracije. Pa dobro, emigracije. Ali mnogo je, ali njih je pobijeno u Blajburgu ogroman broj. Neki su utekli. Neki su utekli. Ne možeš sad, znaš kako je rat je, znaš ono je. Ne možeš ti sada da nemaš šanse da ih pobiješ sve. Da. Neki su utekli, ali su tu oni pobijeni, mislim, samo tako. Dobro. A ono što se, a što se tiče bombanja na Leskovca, oni su bombardovali Leskovac kad je bio na Nedićev rođendan. I to je jedino bombardovanje koje je tražio Tito.
Da, da li su... Nedeće rođendan je bio i tu je... Pravi žurku u Leskovcu. I tu je dosta ubijeno Ljotićevaca i Nedićevaca. Dobro, Miladine, važno. Ajde. Ajde, živio, eto, da. Eto. Miladin zna da je Nedić pravio žurku u Leskovcu, pa su Englezi bombardovali fašiste. Pazi sad ti ovu priču. Evo, Miladine, čudo si ti. Da. Bombardovali su Englezi sve ono što im je Tito tražio. Eto, slušalac je spomenuo Leskovac. Pa naravno, i Niš, i Beograd, i Podgoricu, i Užice. Nema grada u Srbiji koje je Tito zatražio da Englezi bombarduju, da oni nisu bombardovali. Zato je to malo slab priča Miladinova, ali dobro. Čovjek ima pravo da živi u tom ubeđenju i to je to. Naravno, ljudi, idemo na jednu kratku pauzicu, pa se čujemo za koje minute. Halo? Ode. Ode, pobeže. Da. Dobro, hrabar je, pozvao je, pa je onda pobegao. Jesmo digli mikrofon? Jesmo. Znači, slušaju nas ljudi, to je dobro. Da, naravno, javite se. Evo, slušalac koji je upravo pokušao da ostvari vezu, nek se ponovo javi slobodno. Mi smo uvek tu za rad naših slušalaca. Mi prekinemo i muziku i pauzu i sve što treba da se javimo, ali eto, nismo stigli baš. Da. Da, naravno, eto, Radio Pančevac, bit će to novi radio, Vesna i njen suprug, dobro. Imamo Radio Vedru, koliko znam, vidjet ćemo tamo kad će da proradi ovaj treći. Reciklaža, naravno, tu sa vama. Zadnjih 5 mjeseci, evo ga, 6 guramo i to je to, da. Naravno, jedini način da se obaveštavamo, jedini način da se informišemo, jedini način da se budimo, bunimo, da razmenjujemo informacije gdje se šta kad dešava je ovaj. Eto, nažalost, tako je. S obzirom da su naši mediji okupirani, s obzirom da ne postoji istina, s obzirom da je sve medije u Srbiji su kupile strane, obaveštajne službe, firme, kompanije, kako god hoćete, svi rade oni u istom interesu, duvo istu tikvu. Tako da srpski narod ovde ostade slep kraj očiju svojih, naravno gasiše tanjug, upropastiše sve što su mogli da upropaste, gasiše kinoteku, zabraniše, u stvari ukinuše književne novine, najstarije na Balkanu. Jedno po jedno, polako, oni satiru ovaj narod, a onda dovedu jednog princa Charlesa, bez obzira, ljudi, to što on ide, evo ja ću da budem otvoren, to što on priča kako on ide na Svetu Goru i to, i kako će on da obnavi te hilandarske hilandar, to što je izgorelo tamo. Pa ljudi, vi morate da znate, ljudi su bili tamo i vidjeli su šta je izgorelo. Izgorelo je sve ono što nije rađeno u skladu sa svetosrpskim pravoslavljem. Umjesto da grade kelije, onake kakve treba da grade monaške, oni su gradili praktično luksuzan hotel. Gradili su apartmane sa džakuzi kadama, gradili su sebi tamo kad dođu srpske vladike i episkopi da mogu da se šire. I naravno, sa interfonima, ne znam sa kojim sve čudima, naravno sa internetom, sa televizijama i tako dalje, što naravno nema blage veze ni sa monaštvom, ni sa onim što po svetosavskom je propisano kao jedna, ili pravoslavnim, kako je propisano da treba da izgleda jedna monaška kelija, ili ti soba za spavanje, ili kako god hoćete. Tako da nije ni čudo što se to tamo desilo. To se tamo desilo jednostavno zato što nije po Božjoj volji, nije kako treba, nije jednostavno prihvatljivo. To što neko misli da može da bude duhovan ili da bude duhovan otac nekome, a da spava u džakuzi kadi i slične stvari da radi, to nema blage veze sa životom. Evo ja ću sad samo recimo objasniti ljudima ovaj 40-dnevni post veliki. Zamislite sad, kad bi svi monasi rešili da to ne bude tako kako je propisano.
Pa kažu, ma kakav post na lebu i vodi, nema veze, aj malo tu može riba, ulje, aj neki put može i ovo i ono, ne daj Bože da nagrade to što se zove post. Pa naravno, ako je post takav, onda u skladu takvog posta jeste i život monaški. Naravno, poslušenje i pokajanje i sve ono što iziskuje i molitve, što iziskuje monaški život. Ne možete vi u luksuznom apartmanu sa plazma televizorom, interfonom i mobilnim telefonom, vozeći su Audiju, da propovedate veru i da budete duhovni otac bilo kom. To su jednostavno gluposti. Tako da to tamo nije izgorelo slučajno. I on bolje to da ne obnavlja. Bolje da se to napravi onako kako treba se napravi ili da se ne pravi uopšte. Da. Jer videli smo kako je pogubno to delovalo na pravoslavne Srbe. To kad se jedna čitava garnitura vladika i episkopa prepusti svetskom životu, tako kažu monasi, svetskom životu, to je život običnog sveta. Naravno da tu nema više nikakve oštrumnosti, ne možete onom takvom običnom ovom građanskom svakodnevnom životu da razlučite šta je duhovno, šta je materijalno, šta jeste u redu, šta nije u redu, šta je normalno, šta nije normalno i tako dalje. Ne možete onda da budete neko ko će nekom da drži pridike o duhovnom životu. Ne možete vernicima da raspišete post na vodi, a da se vi toga ne pridržavate. Tako da jednostavno ne možete da stvarate tu novu monašku duhovnu elitu tako što ćete vi sami kao neko ko predvodi tu duhovnu moralnu elitu, a vi sami ne primenjujući pravila i kanone i sve ono što je propisano kako treba jedan monah da živi. Tako da to su sulude stvari. I naravno, ekumenizam je odavno zavladao i tamo, i na tom našem kalendaru, i to je to. Da, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Javljam se povodom ovog slušalca što je prokomentarisao Irinej Patrijarh. Dobro. A evo šta je tačno rekao Patrijarh Irinej. Dobro. Čas. Kaže, kada budete videli opštu situaciju dole na Kosovu i u kakvom su stanju naše svetinje, kaže, vi ćete znati najbolje šta da kažete. Da. To je onaj. Da. Tako da nemojte, ljudi, to da radite. Ko je? Mislite to što je čovjek rekao da ne radi to? Ma da. Njega treba kritikovati, ali zbog ekumenizma i tih stvari. Ali ovo mora se prvo da sluša šta je rekao, pa onda komentariš. Da. On je baš dobro rekao, bolje nije mogo da kaže. Da. Ja nemam nameru ni malo da ga branim, ali to je to. Da. Jer zbog male laži posle imamo problem kad je u pitanju velika istina. Naravno. To, u tome je problem. Ne postoji mala laž, laž je laž. Ne postoji malo zlo, zlo je zlo. I to stoji. Da. Ništa. Eno ga onaj čovjek što napao ovog radnika iz RTS. Nije radnik, šta im je, neki dopis. Eto, taj čovjek ne sluša ni Radio Beograd, ni reciklažu, ali uradio je pravu stvar. Tako da ljudi... Kako mislite uradio je pravu stvar? Pa psovo je. On je uputio tom dopisniku, znaš, neke... Komentar. Kritikovao je njega, ali on je kroz njega kritikovao RTS. Dobro. I ovaj se naljutio. Pa to je sad veliki problem što se ovaj naljutio. Dobro, da. Sad, ne možete ni onom ko otvoreno izdaje da mu kažete da je izdajnik. Tamo posla, pa naljutit ćete ga, uvredit će se on, što ste mu to zamerili, da. Stvari su... Pa izdajniku treba reći uvek... Stvari su okrenute na opačke, onako skroz. Pa jesu. Pa jesu, da. Ali na svim poljima. Da, na svim poljima, upravo to, da. Na svim poljima su stvari okrenute na opačke.
Vi danas vidite da nema jednostavno narod, mada ja ne vidim u ovome baš toliko sve loše. Narod se učuto. Sad je baš ona faza kad se učuto. Da, pa dobro, narod se učuto, ali je zato Vulin dobio 400 miliona da mu podeli. Ma, bit će tu podela, ali neće se raditi o milioni. Biće tu podela. Da. Dobro, ništa, hvala vam puno, javite se uvek. Pozdravite Slavicu i tako. Hoću. Živeli, da. Živeli. Slušala sam na Skype-u. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče, Sole. Poštovanje. Poštovanje. E, ovo, zovem te već 2-3 dana, ali mislim već od možda nešto nema veza dobra ili nešto nije. Evo nešto, opet veza nije baš najbolja. Aha, nije nešto najbolja. Da. Nešto mi spavljava, me čuješ dobro sad, ne? Pa ja te čujem, ali ne baš najbolje. Da, ne baš najbolje, aha. Da. Ajte da, da, moram... da probamo ponovo ili da mi vas pozovemo. Ajde, pozovi. Ajde, ajde. Probaj sad pozoviti. Da, naravno, evo, dok moj Tonas pokušava da pozove ovog slušalaca sa Skype-a da bi se bolje čuli. Naravno, ovaj... Jel bolje sam? Halo? Jel bolje sam? E, malo kao da je nešto bolje, ali u suštini to je to. Izvolite. E, se javim prvi put, slušamo se zadnji put tamo na onom radiju, gde se radio P. Dobro. Pa, dok sam se ja konektovao, dok sam se našao, dok... Pa po Facebooku vidim gde si, šta si. Da. I onda ovaj, sad da, konačno te nađem. Kako, pa kako biste se vi nama sad predstavili? Pošto ja ne vidim... Ja sam... Moje ime Saša. Ja ne vidim, da, ne vidim ja Skype. Ja ne vidim Skype je kod Tonca, a ja sam ovaj, suprotno ali tako okrenut od ekrana. Dobro, Saša, da. Eto, ali uspeo si, evo, našao si nas. Je, je, našao sam se ovaj... Ovaj, nisam se ja često javio, ali znao sam naveče ono kad se vodila emisija, pa sam se znao da se javio. Dobro, ako. Ovako, interesantna tema. Ako, hvala Bogu, da. Šta vi, da. Vi ste iz... Ja sam ovaj, daleko od tebe, ja sam ovaj. Pa znam da si daleko, nije uopšte problem, nego hteo sam da kažem, jel pratiš šta se dešava ovde kod nas? Je, kako ne, pa proćem, sve je to, to je... Sad svet je sad jedno veliko selo, ovaj. Da. To je to, kad Fero gdje god živio, da ovdje živi u Srbiji ili bitno ti da se uključiš, na internet znaćeš sve. Sve ona što zna, ona i u Srbiji znam i ja ovdje. Tako je. Da. To će da bude informisan, uvijek će biti informisan, to uvijek nije će, problem. Da, uvijek će da. Naći način da dođe do informacije. Da, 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 to je 100%. Da. Posebno sad, taj internet je... Čudo što kaže, ako neko hoće da ga iskoristi u koristan. Da, može da, da, da. Mnogo da mi sazna i sve skupa. Da. I dobro, i pazi, sad, što smo mi različili, sad ti Srba ima koliko ima, već je, skoro sam bio neki, bio je neki ovaj, forum, pa sam tu učestvo, pa živam oko 4 miliona ljudi već van Srbije. Znači, praktički, pa svećaš, samo da nije tog interneta, mi bi se pogubili, živi. Da. Halo, Saša. Halo. Halo. Pomaga Bog. Pomaže Bog, Milenko, nego ode nam Saša negde, ovaj, nestade sa Skype-a. Šta je nestao? Nestao je kao naša Gračanica što nestaje u Valjevu, tako? Nemoj da mi spomenješ, čuti, ja bolujem zbog toga već danima. A, znam, bolujem i ja, nego eto, moram da se javim, da se uključim u emisiju i da malo prokomentarišem to i da prokomentarišem danas neš skup, bio je veličanstven, dostojanstven. Ono što uvek insistiram da se ne baci ni jedan pikavac, a ne ni jedno jaje, ne daj Bože, na bilo kakvu zgradu, instituciju, odnosno naše države. Da. To je pod broj 1, pod broj 2, danas bi samo rekao braći na Kosovu, neka su im teške rane zarasle, ali u glavama teško da će ikad zarasti, ti znaš da i moja familija dole na Kosovu, moja supruga i taj napaćeni narod danas se
podsjeti onoga što je bilo pre 12 godina i ne ponovilo se nikada više. Hoću da pohvalim današnji skup i da kažem srpskom narodu da Srbi pamte i ne zaboravljaju. Iako je danas, kako oni kažu, pojedini prijatelj Srbije došao taj princ, a mora da se podsjetimo i onoga kako je sa Vesni Clarkom dole u uniformi maskiranoj obilazio njegove jedinice dok je bilo na Kosovu 99. godine. Da. Tako da srpski narod brzo zaboravlja, na sreću ima dosta ljudi koji ne zaboravljaju i to je današnji skup, pa bi rekao danas okupio narod i narod se prošeta ulicama grada Beograda dostojanstveno kako i doliko je srpskom narodu na sećanje i program srpskog naroda i srpske istorije i uništavanje srpskih svetinja na Kosovu i Metohiji. Zahvalio bi se tebe ispred ispred slušalaca Radio Snage, Radio Reciklaže, a tebi hvala na organizaciji i hvala što si otišao tamo da se čuje glas Srba i da rasijanje i svi ljudi dobre volje, odnosno ljudi koji slušaju ovaj naš narodni radio, da čuju istinu i da vide i kako sada prenose portali. Bilo je nekoliko hiljada, ti reče oko 500, ali dobro. Iako i 500, znači to su ljudi izašli od srca da podrže ono što treba da se podrži i jednostavno to je za svaku pohvalu. Eto. Vidi Milenko, ja sam ovog puta bio u organizaciji, odnosno obratio sam se skupu. Ja nisam sad bio tamo kao novinar. Ja obično kao novinar obiđem tamo okolo da vidim jasno koliko ima ljudi. Meni se učinilo da ima 500 ljudi, pola iljade, možda je bilo iljadu, ja ne mogu, stvarno nisam bio novinar tamo pa da idem okolo da vidim tačno koliko je bilo ljudi. Da. Da. Tako da svaka čast i to i koliko se okupilo, bitno je da se proslavi, ali bitno je, trebao je neko danas, sad ko i kako, mislim, ajde da pričamo onako narodski rečeno, da tog princa posjeti, da ode sutra na Kosovo i da obiđe te naše svetinje i da vidi šta su radilo 98. 99. 2004. Da vidi šta je srpski narod, pošto je on došao kao prijatelj Srba, tako? Pozvan je kao prijatelj Srba. Vidi, i došao je kao prijatelj Srba. Pošto je on došao, neka ode, neka obiđe Srpsku kolevku i bit će mu sve jasno. Da. Trebao je da prošeta tamo i pored generalštaba bivšeg, da vidi kako je to srušeno i uništeno i da se podsjeti onoga što je i da se izvine srpskom narodu. Ništa drugo ne treba. Da kaže izvinite, I'm sorry, kako hoće zovati, na engleskom, na ruskom, na srpskom, bilo kako, svi će ga Srbi razumeti. Milenko. Međutim, to nije uradio i ja smatram da je to njegova greška, ali dobro. Milenko, samo sekund, Jan, izvini, molim te. Mi smo imali nameru, mi smo mislili da će on biti u Skupštini od kako je najavljen, od 18 časova. Nama je miting bio najavljen za 17, odnosno mi smo ga malo pomerili i tamo smo računali da ćemo biti pred Skupštinom kad je i on tamo, da čuje ono što mu srpski narod poručuje, i njemu i vlastima i tako dalje. Međutim, ljudi iz vlasti to nisu odradili tako. Oni su pustili da naša šetnja prođe, da mi prođemo Skupštinu i tek onda u povratku sa mitinga ja sam sreo kolonu princa koja ide ka Skupštini. Znaš, oni su izbjegli. Da li imaš informaciju danas, da li je bilo ko iz SPS-a, iz svih ovih stranaka na nekom mestu bilo gde otišao do hrama Svetog Save da zapali sveće za nastradale Srbe, napaćene Srbe na Kosovu? Niko iz vlasti danas nije obeležio ovaj dan. Da li je neko iz opozicije, pošto kažemo da postoji vlast i opozicija? Da li je neko iz... Ne, niko. Znači čak niko ni iz opozicije, te takozvane opozicije. Naravno, na ovom skupu su bili predstavnici, ovaj skup su podržali. Naravno, sve patriotske rodoljubive organizacije. One su nam se javili i rekli da podržavaju. I to je u redu. Ali što se tiče ovih iz parlamenta, apsolutno niko, nigde danas nije ovaj dan spomenuo. Evo jedna moja možda sugestija da naš monah, ne monah, kako on sebe voli da kaže, da sutra održi jedan moleban za sve stradale na Kosovu i Metohiji. Ja poručujem njemu, ako može da dođe ova moja
zamisao i ova moja reč do njega, ja bi najviše bio sretan i veseo da se posjetimo svih onih naših braće, sestare, naše dece koje su stradali na Kosovu i Metohiji. Da se održi jedan molebani, da se sutra ode do prošeta gore do hrama Svetog Save i da se zapali u ime nas, Srba, koji smo živi, hvala Bogu, još na ovom levanjskom, što kažu, životu, i da se zahvalimo i da se poklonimo senima tih stradalih na Kosovu i Metohiji. Eto, da. To je moja zamisao. I samo bih obratio pažnju na ono što se desilo pre neki dan, onaj incident na onoj konferenciji za štampu koju je sazvao gospodin, ja mislim, Vidojević. To je bio tvoj gost na bivšem radiju. Ja ga smatram kao jednim častnim, poštenim policajcem i vidite kako je čovjek iritiran i čitim u nekim portalima da će najvratnije biti protiv njega, ali ne znam zbog čega, ako je čovjek jednostavno, gledao sam, prelistavao i gledao te snimke nekoliko puta, jednostavno čovjek je branio čast i ugled častnih i poštenih policajaca. Da. Onako izigravanje onake novinarke, onako histerično i ono vriskavo, ovaj, histerični napad da se ponaša prema jednom policajcu, ono je bruka i sramota. Ja podržavam sve policajce, ti znaš da sam ja radio, naravno, i uvijek ću ih podržavati. Kad nisu u pravu, neću ih podržavati, ali kada su u pravu, uvijek ću ih podržati. I ako postoji taj sindikat policije, ima elemenata, pošto su ona zloupotrebila i došla tamo, ne znam ko je poslao i kako je poslao, pošto on iznio mnoge činjenice, da to proprati i ovaj naš narodni radio i da pozovete našeg prijatelja, našeg brata koji je prošao mnoga ratišta i bio po mnogim terenima, kao što kaže, kad je pitao koliko, gospođe, vi imate terena i šta ste vi uradili za dobrobit našeg naroda. Ništa ne kaže. Ako je pogrešio, treba da se izvinja. Ako je ona protiv njega pogrešila, eto, zamolio bih te da ga dovedeš, ako možeš da stupiš u kontakt, ja znam da imaš ti ovaj kontakt. Ja sam s time dobar, da, imam kontakt, imam sve sa Ganetom. I da se obrati narodu, da narod jednostavno čuje šta je još rečeno iza kulisa, odnosno iza kada su uključene kamere, a bilo je mnogo tih pogrebnih reči i onih ovaj napada. Jednostavno, ona je, kaže, koleginica. Ne može da bude koleginica, ona nije ovlašćena službena lica. Zna se kako se prima u službu i sa koliko godina. Da. Ona ako ušla kao potparol, odnosno ako je dobila tu značku i ako je tamo zloupotrebila tu značku, alo gospodo, pa postoji institucija tužilaštva da se podnese i odgovornosti krivične, ako treba i krivične prijave za to što je ona uradila. Za nepunih mjesec dana je uništena nekoliko automobila tamo, koliko vidimo po portalima. Ako je to laž, opet te portale treba suditi. Ako je to istina, alo gospodo, treba se pokrenuti disciplinski postupak ako ona radi ministarstvo unutrašnjih poslova, kao što tvrdi da jeste, i kao što jeste kao preduzeta. Zna se sa koliko godina može da se zaposli u ministarstvo unutrašnjih poslova. Da. Zna se sa koliko godina može da konkuriše, zna se sa kojom diplomom može da konkuriše u ministarstvu unutrašnjih poslova. Zna se koje se bezbednosne i sve procene rade kada se prima u ministarstvo unutrašnjih poslova. Sve to regulisano zakonom. Prema tome, ako je napravila incident i napravila, imala elemenata za krivičnu odgovornost, protiv nje treba pokrenuti krivičnu odgovornost, podneti krivičnu prijavu, i ako je nenajavljena došla na skupo metala tamo, to su ovlaštena službena lica koja vrše službenu dužnost, iako su na tom mitingu, odnosno na tom sastanku pozvani tamo, kao, znači oni imaju elemenata, oni dobro znaju, sindikat policije ima svoje pravne zastupnike, neka pokrene postupak, pa neka se jedanput na videlo ovaj iznese koju pravu, koju krivu. Ako je pogrešio kolega, neka se izvine. Ako je ona pogrešila i samim tim nanela nesagledive posledice po ugled i častnih i poštenih policajaca, uvek kažem častnih i poštenih, ima ih mnogo častnih i poštenih, prema tome, ako je napravila neko nedelo prema njemu, neka se obrate tužilaštvu i tužilac treba da reaguje onako kako treba. Hvala Milenko puno na javljanju. Naravno, ovaj, predložit ću monahu Antoniju ovu tvoj predlog, a naravno vidjet ću da dođem u kontekst sa gospodinom Vidojevićem. E tako, i ako može, eto, pozovite Vidojevića i gospodina i našeg monaha da dođu i da objasne ovaj šta će se dalje, što se tiče sindikata, kako će dalje postupati po ovom incidentu, jer je stvarno sramota i bruka da sam onako provlape sva imena i ja se osjećam prozvanim, iako sam bio častan i počten, ti znaš da sam častan i počten radio, častan i počten završio svoj radni vek, ali me sramota i bruka, veruje da sam sinoć legao i nisam mogao da spavam, onako histerično ponašanje prema jednom policajcu koga narod gleda kao, i zato po portalima mnoge uvrede na časne i poštene policajce, tamo pisanje mnogih komentara i nekih ljubotina da prosiš ti naši slušalci radija prema ljudima časnim i poštenim. Ako je pogrešio, kažem još jednom neka se izvine, ako je ona pogrešila i napravila tamo incident,
neka sankcioniše kako treba, pa neka reaguju, postoje organi, ja smatram, naše države poštenih, koji rade často pošteno, neka reaguju i neka odrade onako kako treba. A još jedan put, eto, molio bi te da naš monah, nemonah sutra, ako može sutra i petak, neka obrati, odnosno, neka se pomoli Bogu i nek se zapali te, može i dole ispred vlade, nije bitno gde oni državaju taj skup, i nek naznači da je to za moleban za naše nastradale na Kosovo i Metohiju 2004. godine. Važi. Hvala puno. Pozdrav Trebi, hvala puno. Pozdrav celoj Srbadiji, ma gde bili. Svako dobro od Boga. Živeli, da. Živeli. Halo. Da, nemamo sad više nikog na Skype-u, da. Imali smo Ameriku i Afriku, a sad, eto, odoše. Da, pa dobro, oni se jave malo. Da, telefon, bravo, ajmo, Srbija. Halo. Dobro večer. Dobro večer, Šole Gordana. E, Srbija, da. Sad smo imali Ameriku pa Afriku, pa aj sad Srbija. Da. Čujem da ste umorni, po glasu vam se čuje. Pa jesam, bio sam ceo dan, treba to sve lepo spremiti, jeste, organizovati, pa ozvučenje, pa ovo, pa ono i tako. Jeste, ja se izvinjavam, nisam bila, radila sam ceo dan, tako da... Dobro. To je bio razlog zašto me nije bilo na skupu, a prvo samo da kažem da i sinoć sam do duše slušala samo kratko, ali i sinoć i danas seckaju streamovi. Šta se dešava, da li se drugima to dešava, vidim da se ne žele, ne znam, ali baš onako secka na recimo na 2 sekunde i onda se baš je problem slušati. Da. Ne znam zbog čega i šta, ali mislim da je čak i prekjuče isto, znači da je 3 dana za redom ti streamovi seckaju. Da li je to neko namerno pokušava da omete, ne znam, ali eto, to je to. Da. Isto komentar kratak u vezi dolaska ovog princa Charlesa i tako dalje. A i vi znate da je došao. Slučajno. Šalim se. Tako. Mislim, prvo mi nije jasno zašto je on došao. A niko ne spominje Kamilu, to me čudi baš. On je po meni došao da obeleži teritoriju. Aha. Kao ono kuće kad šeta, da. Po kraju i onda obeležava, e tako i on isto. Znači da. Bio je u Hrvatskoj, sad je u Srbiji, pa će dole i tako. I sad vidim, samo sam naslov pročitala na Sputniku, da nam je rekao da treba, jel da, otprilike napravimo otklon od prošlosti. Da, da zaboravimo se, da. I da će nam pomoći Engleska na putu, jel, u budućnost, svetlu, znači... A kako je Engleska da nam pomogne u svetlu i budućnosti neka na putu? A čekaj, samo mi ovo objasnite. Engleska ima nameru da praktično, ono, išeta iz bilo kakve priče sa Evropskom unijom. A mi idemo puzeći... Ma neće oni šetati iz Evropske unije. To su samo igre, neće šetati jer oni imaju korist. Znači jedini koji imaju korist u toj Evropskoj uniji su Englezi, Nemci i nešto malo Francuzi. Da. Svi ostali su robovi. Da. Tako da neće oni šetati, nego verovatno na taj način vrše pritisak na Nemačku ili ne znam nija na koga. I njima je super, oni su između Amerike i Nemačke i... vode svoju politiku kako bi oni zaradili, ali mislim, ali mi nije, zaista, prvo, da li je princ Charles došao na nečiji poziv, da li je on sam došao? Pa ne može da dođe sam, kako mora, postoje. A da li ste vi čuli da je njega neko pozvao? Pa postoje te diplomatski ti odnosi, zna se kako se te ličnosti planiraju, pozivaju. On nije ništa, on je prestolonaslednik, mogući. Jedan od mogućih. Ako nije ništa, odakle onda obaveza i pravo i već sve što rade, odakle pravo vladi, odakle pravo predsjednik, odakle pravo skupštini. Da, upravo o tom i pričam. On nije suveren. Znači, on ne predstavlja Englesku. On može da predstavlja samo kraljevsku kuću. Da. Ali državu Englesku ne. Da. Znači, on je u privatnoj posjeti. Kako onda, zašto, čemu onda ovakvo ponašanje čitave, da kažemo... Ja zato i postavljam pitanje. Kast bi. Upravo tako. Znači. Pazi, njega su primili svi najviši zvaničnici. I predsjednik vlade, i skupštine, i predsjednik države, i patrijah. Da. Da. To je znači... I su modili, jel, u rakiju i tako s njim. Pa čovjek je poznat kao pravi pravoslavac i to. Da. Da. Gledam po portalima, ne po portalima, nego po forumima, znači rasprave gde mnogo, kao pa nije on loš, ne znam, dao je puno para za obnovu Hilandara i tako dalje. Da li je moguće da je nama Srbima sve da gledamo kroz novac, da nam je postao novac glavno?
Pa upravo... Pa neka je dao, pa šta ako je pa dao? Pa malo pre sam pričao o tom Hilendaru i zašto si zapalio. Zato što tamo rađeno sve ono što ne treba da se radi. Upravo tako. Da. Upravo nije, tako. I naravno, nije to moglo da opstane, jednostavno, to je tako. A sad... Ali zamislite vi objašnjenja, dao je puno para za obnovu Hilandara i zato je on super čovek i neki došao u Srbiju i sad mislim treba sve da budemo. Nisam ni sretna ni nesretna, mislim baš me briga. Kao da i nije došao. Da. Kao da i nije došao, ali... Ne razumem, kažem, samo nek mi neko objasni u kom svojstvu je došao. Kao privatno što... lice ili kao službenik, pa recimo, jel, službenik engleske. Da. Koga je pozvao, s kojim namerama, to nigde nije objavljeno. Pa ne znamo, tamo na Košarama, kad je bio sa pripadnicima SAS, pardon, ovaj, SAS. OVK. Ne, ne, SAS, to su njihove specijalne jedinice. Pa znam, pa mislim ove jedinice. Kada ti kažem ove kada. Kad je bio tamo sa njima, ne znam u kom svojstvu je bio tamo sa njima. Tako da, eto, narod srpski brzo zaboravlja. Užas. I to je to. Evo, ja sad upravo pričam narodu srpskom na Košarama. Engleski specijalci su obučavali šiptare i, ovaj, i davali im logistiku. Davali im logistiku, u svakom smislu, da. I sad je to... I mi sad ovde šenimo zašao princ Charles. Nema tu šta se šeni. Ja šenim kad vidim da semafor ne radi. Zatvorili i on prošao u pratnji. Pazi, 21 auto. Ja sam to izbrojao. Znači, policijska kola, ovaj, službena kola, BMW, Audi, tamna stakla, džipovi, kombi puni specijalaca, verovatno engleski. Ne, ali eno, recimo, Miladin je nešto komentarisao, pa kao, ne znam, Medvedev i Putin i otprilike uvredili su nas, jel, zato što nisu spavali u Beogradu. Ovaj, a ovaj je spavao i sad evo, ja umirem od sreće, ne znam kako ću da zaspim večeras, toliko mi je adrenalin skočio. Ne znam odakle taj levičar, kako taj levičar... Ovaj... Pa znam, mislim, potpuno je nebitno, ja zaista to ne gledam, baš, mislim, svako ima pravo na neku svoju, nazovi ideologiju ili bilo šta. Ali, mislim, ono što je istina i što je realno je tako, pa kogod je gledao. Pa šta me briga, pa kakve veze ima i sa levičarima. Mislim, šta sad što je spavao? On je došao u privatnu posetu. Da, u privatnoj poseti. Po meni poseti. Je u privatnoj poseti. Sad svi šene oko njega. Da, ne da, razumem. To je smešno. Ne razumem Srbe. Da li mi mislimo da smo sad postali deo Evrope, da smo time dokazali ili šta? A istovremeno, 500 ljudi bude na skupu pomena srpskim žrtvama na Kosovu, gde je taj ist, odnosno njegova mamica, podržavala to sve. Da. Mi normalno. Naravno da nešto šizofreno ima u ovoj vazduhu. Mislim da zaista ima nešto šizofreno u nama. Pa mi, ja ne znam kako drugačije objasniti. Pa jasno, da, da. Kako drugačije objasniti? Da. Znači, 2500 ljudi, mislim, ne zna se. Zna se jako dobro šta je s njima. Jako dobro se zna šta je s njima. I gde su završili? Po Nemačkoj, Engleskoj, Americi i Izraelu. Eto, 2500 nestali, kidnapovanih i tako dalje pred Skupštinom i nas, ajde kažem, 500 koji smo tamo došli, to je 3000 Srba vapi za istinom i njima je to nebitno, oni nas puštaju da prođemo, zatvaraju sve ulice, blokiraju grad i onda puštaju njega. Ma šole, meni je jasno da oni to rade i nek rade. Ali puštanje sva dozvoljava. I ono malo dete pa radi je... samo ono što mu ljudi što mu roditelji dozvoljaju. I to je tačno, da. Oni nama prodaju rok za sveću, a mi svi srećni, eto. Šta da. Nama još treba da se desi da bi se pobunili? Da bi rekli, ej, ljudi, dosta crvena linija je, ne može se više, došlo je voda do grla. Da, ali pali su kriterijumi srpskog naroda pravoslavnog, mnogo nisko, tako da... Ta crta, Boga mi, mislim da je vrlo, vrlo... Pokrali su nas, osiromašili, robovi smo, bukvalno smo robovi, to je samo onoliko da možeš da uzmeš da platiš režije, da opet to vratiš. Da vratiš državi, da. I znači, možda... samo toliko dobijaš i da. Čak ne dobijaš ni da bi mogao normalno da jedeš. Da, upravo to, svi većina. Gladujemo, svi trpimo. Znači, sramote nas po svetu, prvo takvi kakvi jesu, drugo svojom politikom. Sve fabrike su nam uništili, što dosovci, što sad ovi nastavak dosovci. Da. Ne znam, svetinje su nam što potopili, što porušili, što su putevima prešli, što su isekli.
šta još treba da nam se desi da kažemo ljudi dosta. Ajmo sad na ulicu i ono odlazite, doviđenja, dosta je bilo, dosta ste se igrali. Jasno, da. Ne, mi ništa, sedimo kući i ne znam. Ja ne znam kako pokrenuti ljude, stalno kažem, pominjem te moje na poslu, koji, znači oni svi misle koji i ja. Idemo, gosto, dalje, nema nazad, nema stani, samo napred, Srpstvo brani, 20. Novi Sad, anti-NATO skup, 24. opšti skup protiv Vučićeve vlade, 27. anti-NATO, idemo dalje. Pa jedino to mi. Da, idemo dalje, pa šta Bog da, kako Bog odluči. Da. Pa valjda će nas pogledati, mislim, stvarno... Da, ja mislim da hoće. Dobro. Tako. Ništa prijatno. Živjeli. Što se tiče ove pomoći male sljedeće nedelje, pre ne mogu. Hvala puno. I pozivam sve ostale, ajte ljudi da pomognemo stvarno. Da zaglavili smo se negde na pola, nismo dobili... Čula sam. To je to, ljudi, i to je to. Evo, da. Ja čim primim platu, drugu polovinu plate uplaćujem. Hvala, gosto, puno. Živjeli. Ništa, prijatno. Živjeli, da. Nebojša, halo? Nebojša? Ništa, problem sa Skype-om, kaže moj tonac, nešto sa njim ne može da uspostavimo vezu i to je to. Da, ništa, pokušaj sutra, jer mislim da to nešto nije u redu. Da, dobro, naravno, eto, ta čitava euforija oko dolaska i svi to koga nije sve primio i koga sve Kamila nije primila dok je bila ovde ova tri dana. I naravno, ne znam čemu to, stvarno, radovanje, čemu, šta, neprijatelju, dželatu, izdajnicima, svi zajedno izdajnici i dželati, onako pravi žurku u skupštini, ne razumem. Danas, na današnji dan, kada je urađeno na Kosovo ono što je urađeno, pamtite svi, onaj pogrom Srba, paljenje kuća, crkava, manastira, protjerivanje Srba, ubistva Srba, ne razumem, uopšte meni nije jasno, jer mora da ja nisam normalan, da. Mora da ja nešto sa mnom nije u redu, ako meni to ne može da bude jasno. Halo? Halo? Sule! Molim. Evo mene opet. Ako, Sule, ako. Da me čuješ sad dobro? Čujem, brate. Super. Htio sam da se malo prokomentarišem oko toga princa. Mislim da neke stvari sam... Ja sam se uvijek volio baviti sa tim i ovdje sam sam žena jednog. Mi tračujemo odruženja alternativni novinara. Ja to radim ovako, svi čiste slobije. A tamo sam radio u Poletu, u Zagrebu. Dobro. Pisao kao mladić. Tu ti je bio nekada urednik Lazanski. Dobro. U tom, koji je studijski list bio. Da. I sad, ali to sve nije vas. Kad sam došao ja u Ameriku, onda sam nekako, već je, Đujić je bio već trošan, star. Teško je bilo dođi do njega. Jednom ja, na jedan piknik on je došao, ovako i tu se ja obavezno sam tu planirao gdje će, šta će i da se ja i on tu nađem. Da vam barem priđem da nešto malo, eto, uspijem da porazgovaram ono što je mene interesovalo. Pazi, to je bio čovjek koji je jako dobro poznao Engleze, poznao je, mislim da je najbolji poznavac Engleza uopšte naše financije Karađorđević, te neke zakulisne radnje, ono, znaš. Da. Prvo kad je skupina neklike, duže pa to malo se popije, pojede nešto, nešto se ispije. Obično su to donatorske večeri za neku crkvu, za neka, uvijek se tu nešto daje, znaš. Kad ljudi malo, ono, znaš, malo opuste se, onda se nešto i da, znaš. Da. I uvijek je to tako, znaš, to je tradicija. U tim srpskim crkvama po SDL. I sad on je došao tu, prvo što je rekao, to je nešto što me uvijek prati i uvijek moja misao. On je rekao, braći Srbi, najveći neprijatelji srpstva i uopšte Srba su Englezi i komunisti. Da. Ja sam ga pitao u tom prilikom, star je bio, ne možeš mu ni prići, ali uspio sam dva sata, kad sam se predstavio tamo u njegovom tom odboru, dva sata porazgovarao sam. Nakon, sporo dosta, ali uspio sam. I ja sam njega pitao, a Hrvati, gdje su oni tu?
kaže se Hrvatima nema razgovora. I nema dogovora. Što je naj... Možeš ti razgovarati, ali ne možeš ništa dogovoriti. Ako smisliš da si nešto dogovorio, onda sigurno ne budi da te nešto prevozi. Da je to sve u njegovu koristu. I ima i to na umu. Ja sam sad bio mlad čovjek, i on kaže mladi čovjek, i ima i to na umu. A Englezi, Englezi su nama došli glave. On je pričao onaj dalmatinski dijalekt i onim narodnim jezikom. Jel, već je to, kaže, nama su glave došli Englezi. I uvijek kad nam Englezi dođu, nešto da nam, kaže, pričaju, bude siguran da će nas nešto prevariti. Čove, meni ovaj obilazak, ovo što ova gospođa pred tebe kaže, da je to njegova privatna posuda, ne. On je uvijek prethodnica zvanične politike Foreign Office. Da, da. Od Jakarta. Evropa je pred raspadom. Oni će Europu razbiti na tri dijela. Jedan od tih dijelova će biti Balkansko polosu. Trpat će nas u gomilu goru nego što smo bili. Evo ja ću to kažem. Pa naravno da bi bila gora nego što... Goru, a ima jugonostalgičara više od 50% Srbije. Sada ispitaj Srbiju, proveri referendum. Pola Srbije više voli Jugoslaviju nego što voli Srbiju. Što je i veoma opasno za nas. Naravno. Za naš, za opšte naš stacijon. Naš. Da, da. On je došao u Zagreb, on je došao u Beograd, on obilazi. Pazi, ovo su Rusi, ja Ruse volim. Ja svako Ruse kad sretnem ovde na, na ulici ili toko posla radim, dosta, pa srećem Rusi. Osjećam ih kao braća. Ali ima jedna stvar, ko su Rusi. Rusi gledaju svoj interes. U svakom Rusije, ali ima interes. Ovo isto, što se dešava. Putin će se dogovoriti sa Amerijom. Kada tada? To su veliki igrači. On neće da se tuku između sebe. Da. Oni će se dogovoriti. Bojim se da će to sve biti dogovoreno na našu trgu. Kao što je to bilo već nekoliko puta dogovoreno. Da. O tom treba razmišljati. Lijepo je mitingovati. Lijepo je to sve. Sve je to lijepo. Ali... Ima jedna druga stvar što mi ne možemo da promenimo. Što veliki dogovore, to mi ne možemo da promenimo. Mi smo pokušali da promenimo. Šole, ja sam 91. Sa 24 godine mene je zatekao rat. 99. godine sam izišao iz tog rata. Žalost. Znači, ja sam 9 godina menjao stvar. Jer ti su moja generacija rata tu negde. Da. I ti si menjao stvar. Moja generacija je bila, ti znaš 91. koliko smo mi imali snage. Ja ne znam da ćemo imati ikada više toliko snagu da nešto stvorimo za Srbiju. I htjeli smo da promijenimo, ali nismo mogli da promijenimo. Ne možeš, zato što su se veliki dogovorili. To je najgora. Da. A mi smo mali, mi hoćemo da promijenimo. Mi smo nastradali, grtno smo nastradali. Bili smo stvarno upori, ali ne ide. To je najgora stvar. Da. Eto, ali ovo što je Prince Charles došao, nimalo najnije dolazi. Reče neko negde na nekom forumu, kaže, mislim da i ova žena pre tebe rekla kao o njuši teritoriju. Znači je to tako? Da, obeležava teritoriju. Oni, Englezi su se bili povukli sa Balkana. Ja to ulazim tako u ove američke forume, gde ta alternativa uglavnom, to je kao neka, evo, kao što si tamo postoje, tako i ovde, alternativni radio, alternativni news, sve to, znaš, koji su protiv vlasti. Da. I ulazim, to meni sve liči po svim pričama i po svim predviđanjima. Dole u Evropi, Evropa će se razbiti na tri dela, to je neminovno. Pazi, jer Englezi ne mogu da puste ovo što su pustili. Da njima Švabe budu iznad njih. Nema šanse. A Švabe su budu... Zašto Vučić nije prodao Telekom sad? Nije smjelo da je Engleza. Englezu, bili bi mi Englezi pasku lupili debelu. Da. Nije smjelo da je Švabe prodao Telekom. To sam siguran. Moguće. Tako, ljudi, mnogo više znaju predviđenje. Mislim, takve stvari analiziraju da je to.
Da. I siguran sam, kažem ti, siguran sam u to da nešto Englezi njuškaju. Ne suškaju, oni su istisni Švabe sa Balkana. Oni hoće još te njihove interese da razbiju ovde na Balkanu. Znaš, njima je to važno. Njima je važno. Oni nisu više interesovani da oni nikada nisu bili zainteresovani da oni Balkan ekonomski razvijaju. Ali jednostavno, to je, za njih je Balkan jedna šuma u koju niko ne sme da uđe. To je uvijek tako bilo. To su radili pomoću Karađorđevića, posle su radili pomoću Tita, sad, koga su sad našli, ne znam, već. Ali uglavnom, Englezi su veoma, veoma opasan narod. To je, eto, to sam čuo od tog pokojnog Đujića, Bog da mu dušu prosti, on ih je dobro poznao i nikad neće izaći ta, kada je rekao da Englezi su smrt za srpske narode. Sad što mi to osjećamo, i ovo sve što se dešavalo, i ovi ratovi, i sve to, zadnji, već izvinjavam se, Englez nikada vine u životu. Fada narod koji je jednostavno, da je, oni ne osjećaju ništa. Oni ne osjećaju ni svoj narod. To je hegemonija, to je... Paćaš. Da. Ej, pa ti znaš, Kanada je jedna od najvećih teritorijalnih zemalja na svijetu. Kanada je plaća šole i dan danas, oni imaju 17% porez Kanada. Mislim da, nisam siguran da 6 ili 7% ide, on su još u članicu. 7% ide za Englesa. Zličko koji radi, ona vrhunska ekonomija radi jednoj to uopšte nije sam. Ono država za sebe. Da. Važi, Sale, hvala ti puno. Si se javio, naravno. Javi se opet, javi se uvek. Pa se čujemo. Važi, teo sam samo komentarišem to oko toga. Vidim da to ljudi malo više sa nekim podozrenjem ili pocenjivački gledaju na to. Neprijatelja ne treba pocijeniti. Ti da. To što ovdje dobro znaš. Da. Prošla su to vremena moje i tvoje, naš, šta su se preživili, mojega, naša generacija. I neprijatelja kad pocijeniš, tad te više nema. Da. Dok god neprijatelja cijeniš, čak i više nego što vredi, dotle si uvijek jači od njega. Tako je. I ima šanse da preživiš. Tako je. Tako i to, i tu kraj spored treba dobro, sa dobrim razmišljanjem ulazi, a ne tako naivno. Kao oni su došli ovdje pobilaze, on ima velik nos, ali ima moć. On je stvarno nenormalno ružan čovjek, razumiješ? Ne znam, neviđeno ružan. Ali, i neće on nikad biti kralj, vjerojatno će umret prije ove njegove majke. Ali, mislim da bi on bio najsvetiji čovjek na svijetu kad bi majka umrla. Znaš. Da. To je, možda humor malo crni, ali je tako. Da. Hvala. Lijepo čole, budite mi srećni i zadovoljni. Doći bolje vremena. Važi, hvala puno, javi se opet, javite se uvek, naravno, odlično razmišljanje, prava priča, naravno, baš iz razloga što potiče od jednog Đujića i hvala vam puno što ste to s nama podelili večeras. E, to je nešto što sam ja htio da kažem, što sam naučio od jednog čovjeka koji je prošao i sačuvao srpski narod u Dalmaciji. Nažalost nije mogao dalje, recimo gdje god su partizani tamo u tom delu zapadne gdje Srbi žive, gdje god su partizani bili aktivni, tu je srpski narod nastradao. Gdje recimo Đujić zove srpskom narodu jako malo, ružnih stvari desilo. On je imao, bio pametan čovjek, imao je autoritet i sačuvao narod. Da, važi, hvala. Razgovarao te stvari s tim. Razgovarao sam nešto i oko, mislim da možda nije dobro to da pričam na radiju oko Šešelja, sad sam se malo i razočarao na njega, a da eto imam mnogo prijatelja koji su za njega, neka, hvala Bogu, neko da je živ i zdrav, da se ne vrati iz Haga i mislim da će tu i ostati među Srbima. I, ali
ovo što sam čuo Đujića, malo sam se razočarao tada i nisam. Ne bih htio da pričam to javno. Važi, važi, Sale. Važi, Saša, pozdrav velike Srbije, pozdravim i sve Srbe u rasejanju u Sjedinjenim Američkim Državama. Živi, važi, bili. Važi, zdravo. Važi. Da, eto, da, čovjek, ovaj, da, malo Amerika, malo Afrika večeras, malo Srbija, svi zajedno i to je to. Ništa, dragi moji prijatelji, dragi moji slušalci, naravno, šta da vam kažem, ja očekujem da ćemo od ponedjeljka moći da nastavimo da radimo dalje. Što znači da očekujem da ćete me sutra i preko sutra pomoći, odnosno u ponedjeljak pre podne najkasnije, da možemo da nastavimo da radimo dalje. Pa ako da Gospod Bog i ako se složimo oko toga da nam ovaj radio treba, ovaj, naravno, čućemo se i u ponedjeljak. A u svakom slučaju se čujemo sutra. Živi vi bili.